Sam je tek žao što sam se borio za one lopove i kod nas i u foteljama, sve su mi obećavali, a ništa nisam dobio. Zlatim kaškama čvijest, ja nemam šta da jedem ni rukama, evo. Evo, jedna kobasica, evo. Evo, dao mi čovjek jednu kobasicu da pojdem. Evo, smije pojst, ja radim. Evo, gladan sam, jutro sam došao, evo. Ponio sebi haljinke, nisam imao šta ponije da jedem. Evo, nema šta. To su ljudi lopovi, to treba skini pod hitno. Nećemo odavde dok se ne riješi. Ili nek nas pobiju, ili nek nam dadnu. Ne, nema veze, nek nas pobiju, ili ćemo im pobiti. Nije problem, ako ćemo se boriti, borit ćemo se, naći do kraja. On u Tursko ide s bakinom, sebi kupuje zlatare, ja nema gdjeba. To je lopov, treba skloniti. Ja sam zato da ovi svi borci idemo, ako vode ništa, idemo u Sarajevo, ili nek nas pobiju, ili ćemo mi njija pobiti. Ja sam se borio za ovu državu. Pa koliko sam dan bio u vojci, moj je dan vredi i nek njegov što je došao lopo da krade ove svi u nas. Nije samo mene, svi u... Evo ti znam čovjeka jednog iz Gornje Dubovce koji je umro gladan. Umro gladan, dva kompira mu sutri dan odnijeli ljudi, on došao gladan. Borac od prvog do odlaznijeg dana bio. Jesu ljudi ovo gladni? Jesu oni budale što su došli ovdje? Nije niko budala, nije niko došao što ima. Mi svi nemamo ovdje. A nama je obećano posle rata imate ovo, imate ovo, mi nemamo ništa. Evo, ništa nemamo. Evo, dobio sam kiflu, evo, moram je pojesti jer sam gladan. Evo, čovjeka kobasice, znači, država je ova nikaka, to treba uništiti ili...